Psalam 108, znači proučavam pesme u Starom Zavetu, ovo psalmi, to su, to je ako možemo kažemo psaltir ili duhovne pesme izraelskog naroda. Znači to je, i danas se koristi, koristili su se u tom, mislim u vremenu kad su ispojili zajedno, većina od ovih psalama je David pisao, tako da danas ulazimo u tri psalma ako stignemo, i David je autor tih psalama. Znači, prebaci se u Stari Zavet. Nismo u Novom Zavetu, nego smo u Starom Zavetu, pošto ima razlike, jel da, neke načine na razmišljanju. Tako da, sreda je uvijek Stari Zavet. E, kaže ovako, prvi psalam, 108, prvi stih, kaže da je pesma ili psalam Davidov. Znači, vidimo ko je pisac i da je pesma, znači, namenjena je za pevanje. I kaže ovako, gotovo je srce moje, Bože, pevaću i hvaliću zajedno sa slavom svojom. Preni se psaltire i gusle, ustaću rano, slaviću tebe, Gospodine, po narodima, pevaću tebi po plemenima, jer je svrh nebesa milost tvoja i do oblaka istina tvoja. Uzvisi se više nebesa, Bože, i po svojoj zemlji neka bude slava tvoja. Da bi se izbavili mili tvoji, pomozi desnicom svojom i usliši me. Znači, pesma. Jel'a, pevalo se, koristilo se uz instrumente, jel'a, ovi tekstovi. Ne znamo kako je melodija bila ovog psalma, ali ono što vidimo, počinjemo s time da David govori da i njegovo srce gotovo, u mom prevodu, kaže gotovo je da peva i da slavi Boga zajedno sa svojom slavom. Što znači gotovo? Znači, spremno je. David kaže, moje srce je spremno. Jako zanimljiv početak za pesmu. Ja mislim da za svaku pesmu koja govori Bogu, naše srce treba je spremno. Mislim, to ima nevjerojatne dubine u ovom stihu. Ne mogu da dođem do Boga nespremnim srcem. Šta hoću da kažem? Šta David govori? Nekada je moj život u ovom stanju, nekada je tvoj život u ovom stanju, zbog toga što juriš, na sve strane si, jel'a? I na neki način su jednoj brzini i ne možeš se smiriš. Tako je, tvoje srce nije spremno. Znaš, zanimljivo je. Čisto praktična stvar. David govori, evo, spreman sam. Znači, stao sam, vidit ćemo da ovaj psalam je psalam koji govori o borbi protiv neprijatelja Izraela. Tako da ne znam, neki čak te odnosi smatru da je ovaj psalam koji je David pevao pre nego su išli u borbu, ne znam. Znaš, nije bitno. Ono što je bitno da kada smo spremni da se suočimo sa neprijateljem u našem životu, kad si blizu borbe, kad ti život stisnut, znaš što desi? Tvoje srce je spremno da zove Boga. Razumeš? Onda si spreman da vapiš Bogu. Kad je sve dobro, kada nemaš ispred sebe nikakve izazove, kad je tvoj život ono ko bolnici, kad je mrtvac, razumeš, i linija, nema otpustila srca, tvoj život naš dosadno je sve, nemaš izazove, onda nekada naše srce upadne u tu neku, ne znam kako da nazovem to stanje, ali to stanje je stanje bolesti, razumeš. Umjesto ideš da praviš korake vere, znači ideš napred, tvoje srce nije spremno. Tako da zanimljivo je, nekada naše srce nije spremno da dođe da slavi Boga ako smo u nekoj, znaš, ne znam kako to nazovem, to stanje, neko stanje smrti ili stanje ničega. Tako isto s druge strane, kada si u stanju jurnjeve i džumbusa, gde je tvoj život krenuo nekom putanju, jednostavno staneš, ali glasovi u glavi su jaki i jurnjeva je i ne možeš se smiriš. Ponovo tvoje srce nije spremno, jel da? Zanimljivo je, David kaže, evo, sad sam na tačci da mogu da kažem, Bože, zovem te, spreman sam. Zašto ga čeka izazov, možda neće preživjeti ovo što ga čeka sutra. Znaš, David je bio vojnik, bio je kralj u Izraelu, ako možemo tako da kažemo. Bio je čovjek koji je išao kroz sve i svašta. A ja volim kada Bog dopušta u našem životu, prolazimo kroz stvari, to je dobro. Razumeš? Bog čuva moj život da ja radim što meni nije dosadno. Otili meni, otili moja žena za vas koji ne znate, ona je tamo nas za prevodi. Nama nije dosadno. Njoj nije dosadno zbog toga što meni nije dosadno. Meni je što nam život, znaš, ono, to je nekada tačka gde ono kao, Bože, šta?
kao nikad nije ravna linija, da je dosadno, nego je džumbus. I to su trenuci gde vapiš Bogu. Bože, preživjet ću ovaj dan, preživjet ću nedelju dana koje me čekaju. Šta će biti? To je dobro. Ako je tvoj život na tom, znači ako si tamo gde si u iščekivanju i misliš, ne osjetim ništa duhovno, ali vapiš Bogu, tvoje srce je spremno. Ako si nekoj melanholi, možda to dobar izraz, jel, za tu neku, znaš, ništa se ne dešava. Ako si melanholi, bez veze, možda tvoje srce nije spremno, možda se trgneš i da, znaš, ono, da budeš spreman. Da dođeš, uglavnom, David govori o tome da dolazi do Boga i da peva Bogu, da ga slavi sa svojom slavom. Govorimo, David govori o svom životu, njegova slava, svačiji život ima jednu slavu. Jel'a? Neko ima veću slavu, neko ima manju slavu. David je bio kralj, tako da možemo da kažemo ljudski rečeno, njegova slava života na zemlji je bila velika. Znači, mu je puno slave, ako možemo da kažemo. Ako možemo da kažemo da predsjednik ima slavu, neki predsjednik, ako možemo da kažemo da direktor ima slavu, svako od nas ima jednu slavu, znaš, svako. Ima bogatstvo u životu. Uglavnom, znaš, šta je tvoje bogatstvo u životu, znaš, šta ti misliš da je ono što čini tvoj život slavan ili ne, to je već drugo pitanje. Mislim da često u ovom svetu je pomerena ta vrednost, mislimo, kralj ima veliku slavu. Mislim, nije tako. Čovjek koji nema ništa možda ima život koji je pun Boga, život koji je pun život zato što je Bog tamo. Slava je, znaš, malo je drugačija ako svet posmatra slavu i kako Biblija govori o tome, ali David razmišlja, sa svim mojim bićem sam tu, Bože, zovem te, i kaže, preni se, ili preni bukvalno znači trgni se, probudi se, psaltire i gusle, ustaću rano, slavit ću tebe, Gospodine, po narodima. Znači, David govori instrumentom. David je bio inače muzičar, kralj David, jel? Mislim, Biblija nam govori, istorija govori da je pravi instrumente, da je pisao pesme, ovo je jedne pesama, prave bubnjeve, prave gitare, kod mene kaže gusla i psaltir, govori su dva drugačija žičana instrumenta koje su slične gitare. Tako da, David govori gitari svojoj, vreme je sad da ustanem, probudi se gitaro i da slavim Boga. Jako zanimljivo. Ti govoriš nekad instrumentu, kao što ti možda govoriš stvarno. Ali, samo ono razmišljaj, ja sam pre jednog vremena, mislim da je bilo pre 5 godina, ne znam, nije bitno, ali pre sam uvek, mislim, svirao, znaš. Imao sam jedan period u životu gde sam prešao da sviram. Jednostavno nije išlo, ne ide. Razumiješ, probao sam i uzem i ne ide, razumiješ. I uglavnom, tako je bio dugačak period, sam zaboravio da sviram skoro. Odbiljno. Ne znam, neka gaš, možda znate, možda ne znate, ali uglavnom, sviram gitaru, jel'o, danas ste videli, pokušavam nešto, kao, mučim se, ali, ovo je, znaš, sviram i prestao sam, i već sam, već nemaš, izgubiš one, gitaristi imaju one žuljeve na prstima, pa ne osjetiš, moraš sviraš gitaru brzo, pošto dobiješ žulje, pa te više ne boli. Oni koji počinu da sviraju gitaru, znaš, njih boli, pošto nemaju te žuljeve, meni je isto prošlo, i onda sam uhvatio gitaru ponovo, i ja mišljam, čovječ, ne znam, akorde više da sviram. Šta se dešava? Bukvalno. Bože, šta je? Gledao sam gitaru moju, mislim da sam ja lud, razumiješ, ali drago mi je da je David tako razmišljao. Gledao sam moju gitaru, otpukao sam iz naš omotača koji ima, i gledam je, i razmišljam, čovječ, ova gitara je depresivna. Možda sam samo ja lud malo, razumiješ? Ali sam razgovarao s gitarom. Ako sam gledao, čovječe, ova gitara je stvorena da se svira. Svaka gitara je stvorena da se svira. Razumeš? Nijedna gitara nije stvorena da stoji u omotaču godinu dana ili možda više i da je niko ne dira. Razumeš? Zašto je stvorena, instrument je stvoren da bude korišten, da je pravio, znaš, vibraciju u vazduhu i da bi te vibracije došle do tvojeg uva i da bi razmišljao, ovo je bilo užasno, ili ovo je bilo, znaš, nadahnut sam da, ne znam, slikam ili otkuzam da slavim Boga. Razmišljam, čuč, ova gitara je, ja sam razmišljao meni, čekaj, gitara je ništa, to je stvar koju je neko napravio, u ovom slučaju firma Ibanez, verovatno Kina, jel'a? Uglavnom, razmišljam, čuče,
šta je sa mnom? Šta je s mojim životom? Ja sam stvoren, znači mene je Bog stvorio, znači nije mi je stvorila firma u Kini, Bog mi se stvorio, šta je s mojim životom? Da li je moj život zapakovan u nekom omotaču i tamo je lepo je sve, ja sam kakav jesam, ništa se ne raspada, zapakovan sam tako da mi ne bude hladno zimi, leti da se ne skuvam, zaštićen sam, sve mi je fino, a u stvari, znaš što desi, depresivan sam onda. Zašto ja nisam stvoren i ti, naš život nije stvoren da budemo u sigurnom pakovanju. Znaš, stvoren si da živiš za Boga. I kad ne živiš za Boga, znaš, nešto nije u redu. Nisi ispunio, ako mogu da kažem, iskonski smisao onoga ko ti jesi. Znaš, prvenstveno je to, da li živiš za Boga ili ne. Ili živiš za nešto drugorazredno što ovaj svet govori da je smisao života, a otkriješ da to nije smisao. Smisao je da ti kao stvorenje živiš za stvoritelja. I šta se desi? Znaš, tvoj život počne da svira, vibracije se stvaraju, naši drugi životi su blagoslovni kao tvoj život, kao moja gitara. Ozbiljno. Ja sam razmišljao, tako je, to je moje razmišljanje, moj razgovor s gitarom, ali više je bio moj razgovor sa Bogom. Ja sam više moram da sviram ovo gitaru, znaš. Ja želim da Bog koristi moj život. Znaš, i ti želiš da Bog koristi tvoj život, jel da? Tako da jako zanimljiv koncept. Znači, gitara ustani, probudi se moje srce, ustaću rano, kaže David, slavit ću tebe, gospodine, po narodima, pevaj se po plemenima. Znači, u ovom trećem stihu vidiš dve grupe ljudi pred kojima David kaže svira da peva. Znači, plemena, to su 12 plemena Izraelovih, jel da? Ili drugim rečima, izraelska nacija. Izraelska nacija može da razume kralja ili bilo kog čoveka koji slavi Boga, pošto, jel da, Bog u njihovoj istoriji, Bog je u njihovom zakonu, on im je sve. Bez njega ne postoje, sa njim postoje. Tako da kad vidi Davida da slavi Boga, kako je naš kralj, super, duhovan je, vidi ga. Kad vidiš bilo kog čovjeka u Izraelu, govorimo o tom vremenu, ovaj čovjek slavi Boga i razumemo. Svako oko njega u Izraelu ga razume, ali pazi, David kaže još nešto. Kaže, slaviću, peveću Bogu sa instrumentima i ne samo u Izraelu, nego po narodima. E, to već niko ne može to da reši. U ovom vremenu, govorim specifično za vreme Davide, David ima toliko neprijatelja. Znači, on je uspeo sa skoro, ne sa svima, ali skoro sa svim ljudima, svim nacijama koje su živele oko Izraela, uspeo da ima konflikt s njima. Ako možemo tako da kažemo, da ne idem do detalja, ali imao je konflikte. Sem sa Tircima gore, ali sa svim ostalima i s njima imam problema, ali ne toliko. David je bio u ratu sa svakima. I kaže, peve su pesme Bogu i pred njima. Kako može jedan čovjek, na primjer, koji slavi jedan kip, koji se zove Aštarota, recimo, ili Bal, ili Dagon, znači kip jedan, kome se žrtvuje šta god, koji je postojao u njihovom religijskom sistemu, recimo u filistejskom religijskom sistemu, slavili su Bala, i dolazi David i peja Bogu pesmu pred onima koji slave drugog Boga. Mi je to mogu da tolerišu. Tolerancija je bila nula u to vreme. Znači, to nije bila demokratija, ako možemo da kažemo, svako veruje šta hoće, nego dolazi Jevrejn, slavi Boga, mi mrzimo Jevrejna i njegovog Boga. Mislim, ono što David govori, pevaći Bogu i pred onima koji me razumeju, i pred onima koji me ne razumeju. Neko ramješam, bravo, bravo. Kako se ti osjećaš kada pevaš pred onima koji ne mogu da razumeju šta radiš? Kako se osjećaš? Iskreno. Znači, ne moraš onda mi kažeš normalno, ali osjećaš se kao budaletina, jel da? Kad stojiš i nešto pevaš i znaš da su ljudi pored tebe koji, znaš, kao gledaju te razmišljaju, kao šta ovo znači? Kao koja je ova dimenzija sveta, razumiješ? Zašto treba pevati? Biblija govori da pevaš Bogu. On je dao, on je stvorio instrument, on nam je dao glas. I nekako kroz pesmu, znaš, dolaziš i donosiš mu molitvu, razumiješ, dok ga slaviš. Daj razmišlja, znači ne zanima ga šta govore neprijatelji, znaš, ne zanima ga šta govore oni koji ga razumeju, ali
slavići Boga, jel da? Ne stidi se, kako volim taj to iskreno razmišljanje, iskrene izjave o kralja. I kada vidiš njegov život, vidiš da stvarno nije bio normalan. Nije ga zanimalo, da ni išle slave Boga, iskakove i baš ga vriga. Uglavnom dalje, znači govorimo o pevanju, govorimo o instrumentima, govorimo o slavnju, govorimo o, kaže četvrti stih, jer je svrh nebesa milost tvoja. Znači, zbog čega će Davide peva Bogu pred svima? Zbog čega treba, zbog čega nije problem da ispadneš budala pred ljudima koji ne razumeju šta radiš? Zbog čega? Uvek pitanje da li hoću da ugodim gledaocu ili hoću da razgovaram sa Bogom. To je pitanje, znaš. Šta da radim? Šta će da ljudi kažu ili šta? Ili da li će da biti ugodan Bogu? E sad, David nam daje srce zbog čega ne zanima šta iko misli. Nego hoće da ga slavi zato što je do nebesa milost tvoja i do oblaka istina tvoja. Šta to znači? Oblaci su niži, nebesa su viši, ako tako mogu da kažem, najjednostavno da ne idemo u detalje, važi. Znaš, uvek kad govorimo o nebesima, svemiru, zvezdama, ja uđem u neku fazu i ne mogu da izađem napolje, znaš, počnem da govorim o zvezdama i poludim. Uglavnom, znaš, oblaci, ako letiš, znaš, prvo prođeš kroz oblake, razumiješ, ideš, imaš nekoliko slojeva gde se nalazi oblaci. Tačno, znaš, svaki oblak ima neko ime, dali su imena. Ovaj se zove Pićuka, ovaj se zove, razumiješ, ne znam, Manastirka. Nije bitno. Ali ima imena, Kumulus, znaš, uglavnom nije bitno. Ali oni su tu negdje. E sada nebesa, to je oblak. Nebesa u jevrejskom razmišljenju, to je mesto koje ti je od oblaka pa nema kraja. Nebesa to ti je, ako možemo kažemo, svemir. Gde je kraj svemiru? Naš je neko kraj svemiru. Verovatno ima kraj, jel'a? Samo ga još nismo videli. Ne znam gde je kraj. Toliko je daleko kraj da mi nije ni bitno u životu. Da kažu, našli smo kraj svemira. Kraj svemira je milijardu, trilijona, tri, znaš, cikliona svetlosnih godina. Ne znači mi ništa ta informacija. Isto da mi kažu, kraj svemira je samo 600 milijardi svetlosnih godina. Ne znači mi ništa, toliko je daleko. Ali što će David da kaže? Bože, tvoja istina, što je super, je do neba. A tvoja milost je do nebesa. Znači, nema kraja, nema kraja. Kako volim, i David razume to, zato što čovjek koji je iskusio Božju milost, pošto je zeznao toliko duboko, toliko je zeznao ne svoj život, nego neke druge živote oko sebe, znači zgrešio je, Bog mu je oprostio, i takva osoba može da upozna koliko Bog, milost znači oprostiti. Milost znači da Bog hoće da daje, da hoće da očisti tvoj život, da hoće da obogati tvoj život. Jel'a? Isus kaže u Novom Zavetu, ako roditelji, vi roditelji koji su, kakvi god da jesu, daju dobre darove svojoj deci, koliko više neće Bog dati dobrih darova svojoj deci, jel'a? Nama, ako tražimo. To je bio primer za molitvu što je Isus govorio, ali Bog je pun milosti, Bog hoće da da, hoće da oprosti tebi tvoje grehe. Koliko? Samo jedno, samo dva puta u životu, po Davidu, koji je iskusio Božju milost. Kaže, znači ovde govorimo o ozbiljnim terminima. Prvi termin je, kaže, do oblaka je istina tvoja. Istina, to je ozbiljan termin, ne? Govorimo istina, Božja istina, to je ono što Bog govori, što nam je dao. Bog je u istini. To je ozbiljan termin, ne? Jeste. Teološki, kako god hoćeš. O Božem karakteru, a kad govori o milosti, bez kraja, do nebesa, ne do oblaka. Kako volim ovo razumevanje naš Božeg dobrog srca prema njemu. I onda kaže, zbog toga što je Bog meni oprostio, što je milosti prema meni, šta ću da radim? Ne zanima me. Slavit ću Boga pred svima. Znači, bit ću budaletina ili neće biti budaletina, nije bitno šta drugi misle, što i iskusio ko Bog jeste. Znaš što je tako? Kada u tvom životu
ti iskusiš ko Bog jeste. Znaš, kad iskusiš koliko te Bog zagrli, znaš, koliko ti oprosti. Drugo nije bitno, ozbiljno. Znaš, toliko nekada onda ove nevažne stvari koje nam izgledaju toliko važne, toliko nestaju, toliko postanu providne i nebitne. Bitno je. Za 20 godina, ne za 20 godina, znaš, za jako brzo ljudi zaborave za tebe. Znaš, pogotovo ako odeš sa ove zemlje, znaš, umreš, brisno sahrani, dobre, neke te se duže sećaju, neke jako malo. A neke je toliko bilo bitno da budeš upravo, jel da? Da misle dobro o tebi, da izgledaš po najnovijem kriku moda te prihvate, razumeš? Neke tako bude to prolazno. Mi se borimo za ovo ljudsko, a zaboravimo da je to prolazno. Najbitnije je ti Bog, što Bog misli, znaš? A Bog te voli, hoće da oprosti, hoće da ti da milost. Inače, tu reč milost imaš, kada preveš na srpski, imaš dar. Zato u Novom Zavetu kaže prevod blagodar, znači nešto što je znači dobio si puno poklona, dobio si darove od Boga. I dar se ne žela, dar dobiješ, poklon za rođendan, kad ti neko pokloni, ili ga dobiješ, ili ga kupiš. A ako kupiš, onda dar nije više dar, nego je kupljeno, zasluženo ili šta god, ne? Dar znači Bog hoće da ti da, da ti oprosti. Mislim, u Novom Zavetu Biblija kaže da je kroz Mojsija došao zakon, jel'a? A kroz Isusa je došla milost. Da smo dobili kroz Isusa milost na milost. To znači kada pozoveš Isusa u život, šta dobiješ? Oproštenje. Koliko? Koliko Bog može te oprosti? Nema što Bog ne može da oprosti. Znaš što je David uradio? Znači, za vas koji ne znate možda, koji niste stigli do toga da čitate, David je iskoristio svoju poziciju koju je dobio od Boga. On je bio kralj. I to mu je Bog dao poziciju, ako možemo tako da kažemo. Niko drugi, jel'a? I na toj poziciji iskoristio je svoju vlast, ako možemo da kažemo koju ima kao kralj. Vidio je jednu ženu, vidio lepu, koja se kupa tamo na vrhu jedne kuće, pošto tamo su kuće ravne, jel'a? Ne znam zašto se kupala na krovu, uglavnom, tamo se kupala. David je video od gore, svidjela mu se i na kraju je završio sa njom u krevetu, kralj, koji ima ženu, znaš, koji je neko i nešto, koji je bio primer duhovne osobe, pošto ga je Bog odabrao. Zezne stvari. Ja mislim da je zezno jako stvari pred svima. I šta onda? To nije bilo dosta, treba da sakrije to, pošto je ona zatrudnila. Imala je svog muža. Znači, napravio je stvari koje su greh pred Bogom, naš slomio živote nečije, uništio nečiji život, sebe zezno. I sad da bi ispravio to, izrežirao je da Uri, Hetejn, to je muž od Becabe, da ga pošao na ratište i dogovorio sa svojim vojskovođom da kada bude najžešća bitka, da se sklone od tog čovjeka da ga ubiju strela, bukvalno. Mislim, izrežirao je nečiji život. I čovjek je bio ubijen na bitci. I kad su mu došli na direktor, to rekao je, pa sad takav je život naš. Rat je takav, naš, žrtve su, se dešavaju. I uglavnom, krio je jedno vreme, i posle godinu dana došao jedan prorok, Natan, i rekao mi, David, ti si, naš, da skratim priču, ti si kriv. Naš, Bog zna što si uradio i David je se pokajao, razumiješ, slomio se, razmišljam, takva osoba treba, šta? Treba da je mrzimo, ne? Takva osoba nije fair da bude oproštena. Bog je prostio takve osobe. Ima je posljedice, normalno. Njegov život je bio dosta kaotičan posle toga. Ali Bog mu je prostio. Kako može Bog da oprosti greh? Pa to je poenta. To je poenta, ne? Poenta je da svako od nas ima greh u životu. Neki niko ne zna, samo ti znaš. Ali Bog zna svaki greh. I poenta u tome da Božja istina je velika, znaš, do oblaka, ali njegova istina je beskonačna, njegova milost je beskonačna, do svemira. Hoće da ti oprosti. Bez obzira šta si uradio, bez obzira, znaš, koga si povredio, Bog hoće da oprosti. Kako? Jako jednostavno. Biblija kaže da dođeš do Isusa, da veruješ u Isusa, i kada veruješ u njega, Bog će da ti oprosti.
Zato što verujem, kaže Biblija, da smo spašeni. Ne delima, nego verujem u Isusa. Znači, jako jednostavno. Ako veruješ u Isusa, Isus je platio za grehe čovečanstva, zbog toga je umro na krstu. Znaš, umro na krstu ne zbog toga što mi je dosadno, pa šta da radim? Ajde da mogu ja praviti filmove u budućnosti da pišu neke takve čudne stvari i idem da umro na krstu. Ne, on je umro na krstu zbog toga što je on Bog koji je došao ljudskom telu, ušao, uzeo ljudsko telo na sebe, obukao je čovečanstvo, ako tako mogu da kažem, i sa time obukao grehe sveta. Tvoje grehe, znaš, koje si uradio, koje niko ne zna, koje možda neko zna, ali Bog zna sve. Isus je umro da, ako veruješ u njega, u to delo koje je učinio, Bog tebi oprosti. Koliko? Šta ti oprosti? Sve. Kako možeš? Što Božja milost je nevjerovatna. Samo treba da ga pozoveš. Jedini uslov da budeš oprošten je da veruješ. To je sve. Jako zanimljivo. Znači, ne trebaš da se krstiš, ne trebaš da se, znaš, ne znam, promeniš prezime, ne trebaš da budeš, da se upiš u član registra, ne znam čega, ne trebaš, samo trebaš da veruješ Isusa. I to je to. I Bog ti oprašta. To nije, ja mislim, to je jako jednostavno. Ali, to je na Biblija govori. Bog hoće da oprosti. Da li bi Bog oprostio? Govorimo o terminima starog zaveta. Koliko je više u novom zavetu danas, kada govorimo da je cena plaćena kroz Isusa. Koja je lepota. Tako da David razmišlja slavići ovaj. Kada upoznaš tu milost, šta? Možda budeš pasivan. Možda kao, znaš, ne hoćeš da ga slaviš. Hoćeš da provodiš vreme sa tvojim Bogom. Kroz molitvu, kroz pesme. Na koji god način moguće. Hoćeš da upoznaš to Boga koji je tako dobar. Da li ja razumijem Boga? Ne. Znaš, zašto ne razumijem, ali ono što razumijem i što osjetim, da sam oprošten, da mi je oprošten. To je prva stvar koju sam, ako tako mogu da kažem, osjetio kad sam pozvao Isusa u svoj život, da mi je oproštena. I razumiješ sam kao, to je to. Mir u životu, oproštenje, znaš, stvari koje su bile slomljene, polako, potrebno se izgrađuju, i razumiješ sam, to je ono što mi treba. I tvoj život, znaš, počinje da funkcioniše. Počinješ da budeš, znaš, kao gitara, počinješ da svetliš, počinješ da imaš smisao. Tako da David razmišlja, slavim Boga, zato što to je njegova milost neverovatna. Kaže, znači, uzvisi se više nebesa, Bože, po svojoj zemlji neka bude slava tvoja, da bi se izbavili meni tvoji, pomozi desnicom svojom i usliši me. Znači, David ovdje govori, Bože, velik si, da se vidi tvoja slava na celoj zemlji, pomozi nam sada. E sada, ide njegova molitva, kada je 7. stih. Bog reče u svetinji svojoj, ovo je, znači, simbolički da Bog govori. Nije David otišao na nebo i snimio diktafonom šta je Bog rekao, nego simbolički nam pokazuje veličinu Boga, ako mogu tako da kažem. Znači, Bog reče u svetinji svojoj, veselit ću se, razdelit ću sihe i dolinu Sokot razmerit ću. Moj je Galad, moj je Manasija, Efraim je krepost glave moje, Juda skiptar moj, Moab je čaša iz koje se umivam, Edomu ću pružiti obuću svoju, nad zemljom filistejskom peleću. Ovo je kada Bog govori. Znači, ponovo, David razmišlja, ustaću unutra ujutru, slaviću Boga, moje srce je spremno, zašto? Zašto je Božja milost beskonačna, zašto njegova istina je do oblaka. Bože, pokaži tvoju slavu, znači, pomozi nam. I onda kao da simbolički Bog nešto govori. Šta kroz ove simboličke reči David hoće da kaže? Hoće da kaže koliko je Bog velik. Znači, kroz ovo Bog govori, i kaže, e, veselit ću se, razdelit ću sihem, to je šekem, to je naš Izrael. Dolinu Sokot izmerit ću, razmerit ću, podelit, to je dolina u Izraelu, ponovo. To su geografske lokacije koje pripadaju Izraelcima, i na ovoj kažem, Davidu, pošto je on kralj, da? I Bog kaže, ja sam na tim stvarima, delim ih, radim. Dalje kaže, 8. stih, moje Galad, to je isto mesto u Izraelu, moje Manasije, to je pleme u Izraelu, Efraim, tako je
jačina, krepost glave moje, Juda, isto pleme u Izraelu, skiptar moj ili, znači, vladavina dolazi od Jude, pošto David je iz tog plemena. Znači, ovo su plemena u Izraelu, koje čisto ono, David kaže, Bog kaže, evo, ovo je moje, ono je moje, moje sve. I onda, 9. stih, malo drugačiji ton, kaže, Moab je čaša iz koje se umivam. Moab to je jedno narod koji živi sa druge strane Jordana, ako tako da mogu da kažem, komši su Izraelom i nisu bili prijatelji njima. Znači uvijek su bili u ratu s njima. Šta kaže? Bog kao simbolači govori o tim ljudima, Moab je čaša iz koje se umivam. Znači Moab, ja se perem u Moabu. Znači ono, kupam se u Moabu, u naciji. Šta će da kaže s time? Dalje kaže isto nešto čudno, Edom, to isto pored komšijska nacija iz recima koji nisu bili prijatelji, Edomu će pružiti obuću svoju, znači daći im kao Bog ima obuću, razumiješ, ja ne vjerujem da Bog ima obuću. Ako ima obuću, mislim, Bog nema obuću, simbolika, jel'a? Daću Edomce moje cipele, u Moabu se kupam i dalje, kaže, nad zemljom filistejskom pevaću. Ovo su neprijateljske nacije koje su činile problemu Izraela. Ali simbolički David govori jednu stvar. Bog igra. Znači, Bog se igra nad zemljom. Znači, njemu ne znači ništa. Moab, Edom, filistejska zemlja koji su na rati neprijatelji Izraela, iskonski neprijatelji. Znači, dva put koristim tu reč koju ne znam koju, šta znam, šans. Znači, drevni neprijatelji Izraela, Izrael je moj, meni pripada. Šta hoće da kaže David kroz ovo? Kada Bog se moći govori, Davide, nije mi teško da pomognem. Znači, apsolutno, ja vladam nad zemljom. Ja držim, nacije mi služe, kako ih ja okrenem. Kada misliš, ja da očekam kraj svemu. Hoće da kažem kraj ovome svetu. Pošto danas ne možemo potpuno da razumemo istoriju čovečanstva i zbog čega se dešavaju stvari koje se dešavaju. Ali kad se završi sve ovo, kad dođemo do kraja, kada budeš otišao na drugu stranu i staneš pred Boga, bit će ti jasno, znači svaki detalj u istoriji čovečanstva zbog čega se dešavao. Zbog čega su bili ratovi, zašto su ove mrzali one, i sve imao neki cilj. Sada nam nije jasno, ali na kraju će nam biti jasno. E sada, Bog vlada nad svime, to je poenta ovih stihova. Bog je vladar, upravlja istorijom, tim narodima. I dalje kaže, sada, 10. stih, David govori o njemu. Ko će me odvesti u tvrdi grad? Ko će me otpratiti do Edoma? Znači, David pita mene. David razmišlja, ko će da nam pomogne da odemo do Edoma? Da odemo u tvrdi grad. Tvrdi grad u ovom vremenu su gradovi koji su bili najteže osvojeni, ako mogu tako da kažem. Ne znam da li David ima u glavi neki specifičan grad u Edomu koji pripada Edomcima, nije nam ni bitno, ali u ovo vreme tvrdi grad je bio neosvojiv skoro. Ako nisi imao vojsku, ako nisi imao rekvizite, se popneš na zid, svi ste videli nekada filmove kada imaju katapulte, razumeš, ne znam, neke lestve sa vuku konje, razumeš, na točkovima, pa se popneš, pa ovi te odgovore s nekim uljem, razumeš, pa te gađaju, tako nešto slično. Da, malo drugačije govorimo ovdje u ovom vremenu, ali slične rekvizite za osvajanje grada. Znaš, imaš ogromne balvere s kojima razvaljuješ vrata, mada često nisu bile nerazvaljiva, pošto nisi mogao doći do vrata, ali govorimo o potrebi. David razmišlja, Bože, ko će da me odvede da osvojim grad koji se ne može osvojiti. Ja više u mom životu. Svako od nas, ja u mom životu, imaš gradove koje nam izgledaju tako da su neosvojive. Ne govorimo o Subotici, ne govorimo o... Znači, ne govorimo o fizičkim mestima, ne govorimo stvarima u mom životu koje mi izgledaju kao mesto koje nikada neće biti osvojeno. Razumeš? Ne znam da si nikad išli putovao da vidiš
zamkove u Evropi, razumiješ, ono srednjovekovne zamkove koji su bili izgrađeni uvijek nekim bizarnim mestima. I uvijek ovdje mi gledam nešto kako su izgradili ovo tu. Mislim, ko je nosio kamenje to tamo gore? I onda odeš tamo nemaš neke crkve koje su u sred tih naš zidina i ranaš čovječ ovaj ne mogu da verujem. Zadnji smo bili u, kod Minhena, neki Schwand, ne znam je tip Schwanda nešto. Znači Disney je kopirao njega, Disney, neko da zna Disney bolje neki drugi. Ali Disney je kopirao iz njihov logo kada počnu filmove kao taj neki zamak, razumeš? I u stvari ovo izgleda nenormalno, kao Disney. Iako sam otišao gleda razmišljeno, znači kako je ovo napravljeno? I onda sam razmišljao, kad smo išli gledam i razmišljam, da sam živo to vreme i da mi kažu idi i osvoji ovaj grad. Da sam ja vojskovođa, u mojoj glavi sam vojskovođa, u ravnosti sam jedan puding od vanile. Uglavnom, ideš da osvojiš taj grad i razmišljaš kao, sa koje strane dođeš do njega? Ne znam, znaš, nas je odneo bus gore, busom i onda ideš, razumeš, moram peške ići ili će nekada me nosi, razumeš? I onda dođeš do gore i poljubiš zid koji, znaš, ono kao, nemoguće. I rat je, znači nije tišina da ptiči crkuću, nego te gađu sa strelama i kako da osvojiš to mesto? I govorim o tome u našem životu. Govorim da postoje stvari koje izgledaju u tvom životu mjesto koje je nemoguće osvojiti. Razumeš? Znaš, govori možda o... Možda imaš problema na radnom mjestu, a mišljaš ovo nemoguće. Bog ne može da uradi, ne može da me odvede i ne može da reši ovaj problem koji je na radnom mjestu. Ovaj direktor koji mrzim ga, on mene mrzi i to će biti do kraja života tako. Kada si otišao gore, gledaš ogromnu zidinu i razmišljaš, Bože, ovo je nemoguće. Jel'a? Ili, znaš, imaš probleme u životu, imaš stvari koje, znaš, pustio si želje izvan kontrole i sad te želje vladu nad tvojim životom i razmišljaš, Bože, ovo je nemoguće, ovo je neosvojivo mjesto, ja ću da do kraja života umreći ovdje. Nemoguće je da režeš ovo. To David govori, samo govori realno o ratu. Mi ne idemo u rat fizički, a duhovno se borimo. I nego šta nego da ima mjesto koje treba osvojiti, jel da? Koje izgledaju neosvojiva. Ja mislim da svako ima tako mjesto. Imaš i ti, jel da? Mislim, ja ne znam šta je tvoje mjesto. Jedno od mojih mjesta je biti pastor. To je meni neosvojivo mjesto, ozbiljno. Znači, popisno se govora, mišljam, Bože, ovo je nemoguće, nemoguće. Za mene. Znaš, ponovo govorim iz moje perspektive, ja ne mogu. Znaš, nemam strpljenja, nemam živce, ne znam, znači ima tu dosta stvari. To je jedna od nemogućih stvari. A da stanem tu da ne idem, znaš, da ne govorim moje borbe, imaš li ti tvoje, da? Svako od nas ima mjesto koje je... David kaže, Bože, kako, ko će da me odvede na mjesto koje ne osvojilo? Ko će da osvoji mjesto koje... Bože, šta je rješenje ovome? I onda kaže dalje, 11. stih, on odgovara na svoje pitanje. Zar nećeš ti, Bože, koji si nas odbacio i ne ideš, Bože, s vojskama naše? Ova izjava je jako čudna. David kaže, pa zar nas nećeš ti odvesti na mjesto koje je neosvojivo, iako si nas odbacio i ostavio nas? Šta će da kaže? Ne znam zašto David ovo govori, ali zbog nekog razloga se osjeća da je Bog otišao od vojske Izrela i od njega. Ne znam zašto, tako se osjeća. I to i kaže. Bože, imam problema u životu, treba nam pomoć. Ko će da nas odnese tamo ako ne ti? Ti si nas odbacio. Kako možeš dođeš do Boga ako znaš da je Bog odbacio? Ne? Kako mogu da dođem do Boga koji je rekao ne trebaš mi više? Odbaciti znači, ako Bog odbaci nego, to znači ćao. Više mi ne trebaš, nisam prijatelj. I to je to. Kako je ovo izjava? Ponovo, u svetlo onoga što David već rekao, milost. Bože, milost je do kraja. Znači, odbacio si nas, Bože, ostavio si svoju vojsku, ali dalje, ko može da nam pomogne? Samo ti. Ovo možda kaže samo osoba koja je
pala i koje je Bog uzdigao i očistio svojom milošću. Osoba koja zna da, Bog nas nije odbacio. Možda izgleda tako, možda tako osjećamo, ali Božja milost je toliko velika. Tako da David zove Boga, Bože, šta god, kako da se osjećamo, ti nas odneseš na mesto koje ne osvojio. Dalje kaže, 12. stih, ove molitva, daj nam pomoć u teskobi, jer odbrana je čovečija uzalud. Bogom smo jaki, on gazi neprijatelje naše. I tu je kraj ovog kratkog psalma, Davidovog. Tu ćemo stanemo za ovo večer, važno, neće da idem dalje, nije kraj časa, ali ovaj, neko mislim da je ovo vreme da stanemo. Ali, nije kraj časa još, za 5 minuta, važno. Znači, Bože, imamo problem, pomozi nam, i onda David govori nešto što je predivno. Jel'a, pomozi nam Bože u teškoći, zato što je ljudska odbrana, ljudska pomoć uzalud. Kako volim ovu izjavu? Ljudska pomoć je uzalud. Šta to znači, Davide? Ljudska pomoć znači da David sedne da planira, da skupi vojsko vođe, kaže kome gde da ide, napravi vojni plan. To može da kažem da je ljudska pomoć, ne? Nešto što je kreirano iz ljudskog uma. To je ljudska pomoć. Ili ljudska pomoć može znači to da, evo, ima nas 16.000 vojnika, nije dosta, i slučajno dođe još 20.000 vojnika skroz sa južne strane Izraela, na primjer. Možda bude ljudska pomoć, znači u broju, u mozgu, u razmišljenju, planiranju. David kaže, ljudska pomoć je uzaludna. Bože, ti nam pomozi, jer džabe ima puno ljudi, džabe planiramo stvari, džabe je sve. Ti nam pomozi. Zašto? Zašto nas Bog vodi na mesto koje ne osvojimo? Kako volim ovu izjavu. Mi često zaboravimo ovo. Znaš, želimo da pomognemo Bogu i želimo da zamenimo Božje delo sa našim sposobnostima, sa našim mogućnostima, sa stvarima koje mi znamo i možemo. I nekad se stvari dešavaju, moram da priznam. Znači, nekada ljudska pomoć može da učini da se stvari dešavaju. Ali mene uvijek zanima, znači, moje uvijek pitanje je da li to stvarno traje i dođe do eksplozije nečega i na kraju ne bude ništa. Znači, nije ni moje da odgovorim. Ono što vidim Davida, njegovu formulaciju, Bože, trebaš nam ti, jer džabe je čovjek. Znači, džabe je ljudska pomoć, ako volim ovo. Na tvojim, u tvojim zamcima, tvojim visokim mestima koji su neosvojiva. Da li ti hoćeš da pomogneš Bogu? Znaš, da li ti hoćeš da ih osvojiš sam i oslanjaš se na neke tvoje mogućnosti, na tvoje darove, šta god, na tvoje poznanstva, na tvoje veze, na tvoju snagu, ili kažeš kao David, Bože, džabe je sve, trebaš nam ti. Ako hoćeš da osvojiš takav grad, govorimo o tebi, ne govorimo o Davidu, znaš, kako god je bilo, bilo je, to je prošlost, mene zanimam ja, mene zanimaš ti. Ako hoću da moj život napreduje, ako hoću da ti zamci budu srušeni, džabe ljudska pomoć, džabe ti je. Probaj, gubiš vreme, Bog ti treba. Treba ti Bog u životu i samo sa njim može tvoj život da cveta. Samo sa njim može tvoj život da napreduje i ta mesta mogu da budu osvojena. Nekada, za ta mesta je potrebno su godine da budu osvojene. Razumeš? Nekada je potrebno decenije. Znaš, vekovi. Nekada je potrebno jako puno vremena da se naš život menja. Znaš, ali i onda zapamti, ljudska pomoć ne ide, ne može. Bog, ako Bog ne radi, ako Bog ne gradi kuću, džabe se trude oni koji grade. Džabe. I onda šta? Šta mogu da kažem? Znači, bit ću pasivan, ne zanima me. Ne, pa David išao, borio se, razumiješ? Nije ono kao, Bože, evo, tamo je grad i Edom, moram se borimo, ali ja ću da ostanem kući da, znaš, ne znam, da nešto piskaram. Ne, ustoje, išao je, imao je svoj dar. Jel'a?
imao je svoj poziv. Krenuo je, a se nije pouzdao u sebe, u tvom životu, veri u Boga. Bog se brine za tebe. On zna tvoje potrebe, bolje nego što i ti znaš. On ih je znao pre nego dok si ti imao mozga da ukapiraš, imaš ikakvu potrebu u životu. Razumeš? I on ne kasni, znaš, čekaj, pusti njemu da radi, pusti njemu da ruši te utvrde. Da ih ti ne bi rušio tvojom rukom, da ti ne padne cigla na glavu i da bude loša posledica. Znaš, pusti njemu da radi. Bogom smo jake, on gazi neprijatelje naše. Znači, Bog nam je snaga. Da zapukujemo ovaj psalam. Znači, imaš dar u životu, jel da? Koristi ga. Imaš dar koji ti je Bog dao, šta god je to, jel da? Nemoj da ga zapakuješ, nemoj da ga, znaš, ne koristiš. Idi, budi ono što Bog zove da budeš, a se pouzdaj u Boga, da On radi kroz tvoj život. Znači, ne govorim o psalmu koji govori, Biblija ne govori o pasivnosti. Znaš, nikada. Nikad ne kaže, ono, kao, gladni smo, to je primjerno. Bože, gladan sam, kao, umreću od gladi. I daj mi hranu. Molim te, sad, umreću od gladi. I gladno sediš ispod drveta jabuke. Bog ti kaže, samo ustani, uberi jabuku. Znaš, kao, ne, Bože, tu, mislim, znaš, ideš, koristiš tvoj život, uzmi darove koje ti Bog dao, koristi ih, a se uzdaj u njega. Znaš, da od njega dolaze rezultate. Ako mogu da spakujem, znači, da bude jedna celina, ovo što smo čitali danas u ovom psalmu. Tako da, to je bilo sve za ovo večer. Ajde se molimo do kraja. I Bože, hvala ti na tvoje reči, Bože, što nas učiš o životu. I Bože, hvala ti što, Bože, kako je mudar čovjek koji uzima tvoju reč, praktično živije i i možeš daj da budemo oni koji živimo tvoju reč, možeš do detalja. I sve nas slavimo tebe, Bože, za tvoju milost, Bože, što nas voliš, što nam opraštaš. Bože, sve vam hvala ti što si dobar Bog. Bože, hvala ti što si nebeski Otac. Bože, Otac koji nas grliš, Bože, svaki dan, koji uživaš u nama. I Bože, kako mi uživamo kad smo s tobom. Kada, onako, kada osetimo tvoje prisustvo i stvarno kako je dobro, Isuse. I Bože, zovemo te svojom ti osvaja teritoriju našem životu i Bože, hvala ti što i radiš, što nas menjaš. I Bože, hvala ti što nas uvek vodiš na mesto koje ne osvojilo. Zašto hoće se pouzdamo u tebe. I Bože, pouzdamo se, ti radi, ti menjaj. Tvoje ime. Amen.